Sve što sagradimo na zemlji malo je u odnosu na dela koja možemo da ostavimo za svoje potomke. Ja se time rukovodim, a ja vas molim da i vi imate na umu ovu priču. Ovaj život je kratak, neka bude zapisano da ste bili dostojni toga. Neka o tome pričaju vaša deca.